Ćao ekipo, dobrodošli u novi video. Ljudi moji, posle dužeg vremena, nova epizoda od 0 do milke. Ljudi moji, vreme je da krenemo u akciju. Kao što vidite, sada imamo karaktera i da, ovo je ljudi nešto novo što ćemo da koristimo u serijalu od 0 do milke. Ali na samom početku, odvalite like da dođemo do što većeg broja lajkova kako bi ja snimao naredne epizode. Naravno, cilj ove epizode je da dođe do 1000 lajkova, ljudi. Zato odvalite like na samom početku i krećemo u akciju. Ljudi moji, danas imamo puno posla, naravno naša farma uvek zna se, sve se radi, nema stajanja. Tako da, vreme je ljudi da krenemo u akciju i mislim da je pravo vreme za Ursusa. E sad, mi imamo dosta nekih njiva, mislim imamo realno dve njive, ali sve to treba da se sredi, ima dosta nekih obaveza tu, razumeš? Tako da, ljudi, na samom početku idemo da sredimo njivu broj 5, ako se ne varam. Tako da, kačimo ljudi našu tanjiraču i krećemo. E sad, što se tiče nekih kupovina, najbolja stvar što možete da uradite za ovaj serijal, a i ujedno da pomognete meni, to je da napišete u komentaru jedan dobar predlog za novi traktor, ljudi. U narednoj epizodi kupujemo ljudi novi traktor, tako da ljudi, ja ne znam šta drugo da vam kažem osim da glasate. Evo sada već možete da vidite šta sve imam, ali možda i prođem još koji traktor. Rekao sam da ću nekad da kupim i Zetora i da kupim nekog malo jačeg Ursusa ili Belarusa čak. Mislim da je Belarus dobra opcija, ljudi. Tako da pišite mi u komentarima, znači Belarus, Zetor, Ursus, IMT. Tako da mogu ja da odlučim jednostavno na osnovu vaših komentara. Zato napišite ljudi u komentarima šta se vama dopada od traktora. Ja ću sada ljudi da uzmem Ursusa i idem da sredim jednu njivu. Posle toga imamo naravno neke tu sitne poslove da radimo i to ćemo sve da sredimo ljudi. Evo ga ljudi, tanjirača je spremna. Možemo da krenemo, inače idemo ovim drugim putem, nećemo da idemo glavnim, Ursus nije registrovan ljudi, tako da idemo sporednim putem da vidimo šta možemo da sredimo. Mislim da ćemo čak možda i da kupimo ljudi jednu njivu i to bi trebalo da bude nešto što će da donosi neke pare, ali vidjet ćemo opet, ne znam šta ćemo i kako ćemo. Tako da ono, lagano samo idemo pun gas ljudi i da pronađemo nešto što bi nam donosilo pare. Posle ove njive broj 5 ja ću da gledam da vidim nešto da sredim da nam donosi pare. Tako da ono, možda neke čak i životinje danas kupim, možda sredim njivu. Mislim, treba i setva da se odradi, tako da vidjet ću šta ću sve danas da stignem. Ali idemo pun gas ljudi do njive broj 5. Spremni smo za akciju ljudi, znači ovdje trebamo, znači to je sve sređeno, samo da se posle seje, ali evo ja ću to za par minuta da sredim, sređeno sve, lagano, opušteno i stižemo sve da radimo ljudi, tako da verovatno ćemo u narednoj epizodi da posejemo obe njive, možda već danas možemo da kupimo jednu. Da nam bude čisto ono, znaš, da imamo malo više njiva. Možda već u narednom klipu čak i sejemo ljudi sa novim traktorom. Zato napišite neki dobar predlog i lajkujte ovaj video da sakupi baš dosta lajkova. I da se pokida ljudi kao što se nekad kidalo. Znači, nekad smo kidali ovaj serijal. Bilo je ono, baš brutalno. Tako da mislim da možemo i danas to da uradimo ljudi. Znate i sami, bilo je streamova svaki dan, tako da nisam baš stizao da snimim serijal od 0 do milke. Ali evo, stiglo je vreme da napravim novu epizodu. Uskoro pravim i neku tamo šta ja znam sa novim traktorom. Da bude ono što brutalnije ljudi. Realno, treba nam pojačanje u ovom serijalu. Možda neki malo jači traktor tipa 60-70 konja, da bude ono brutalno, ali vidjet ćemo sve, ćemo to ljudi mi da skockamo, da bude super. Ma Ursus ljudi radi super, iskreno kida, ali opet u suštini ne može bolje od ovog, već samo možda možemo nešto veće da vučemo i da brže radimo.
Tako da, to će da nam donese verovatno novi traktor. Ovde je, ljudi, gotovo. Znači, ovde smo završili i to je to u suštini. E sad, ja bi tu nešto malo drugačije napravio. E sad, gledajte ovako. Ja ću sada da odem do farme. Prvo da vidim koliko košta ona njiva tu odmah pored naše farme. Možda nam čak to odgovara da kupimo. I onda da dobijemo, pa šta ja znam, malo pšenice. I to bi bilo možda čak i najbolje. Ili recimo da otvorimo neki biznis. Znači da se počne neki biznis. Ili šta ja znam, ono, svašta može da se sredi. Tako da vidjet ću sada, ljudi, šta nam je najjeftinije. Idemo nazad na farmu. Vraćamo se naravno istim putem, zato što Ursus nije registrovan. Tako da, ono, idemo lagano do farme, ljudi. Okej, meni je jako zanimljiva ova njiva sa leve strane, mislim da je jako iskupa. Ali, ne znam, eto sada ćemo da pogledamo. Prvo što ćemo da uradimo, to je da parkiramo našu tanjiraču. Možemo, ovdje imamo dovoljno mesta. Možda bi čak trebali sve da prebacimo tamo iza, u one sad garaže koje sam napravio, ali dobro, ajde, nema veze, neka stoji ovdje. To je to, ljudi, ovdje je sređeno. E, sad ja ću da pogledam samo na mapi koliko nas košta njiva broj 10. A, košta nas 13.000. Okej, u suštini to i nije toliko loše, ali recimo ako bi našao pa neku livadicu da bude ono, šta ja znam, 14-ica, recimo 12.000 i tu da uložimo u kravice tamo vamo, mislim da bi to bilo dobro. E sad ja ću da prošetam do njive broj 14 da vidimo, ljudi, kako to izgleda. Drugari, u suštini ovo nama nije loše. Znači, ovo nama nije loše. Ja ću da pogledam još da li imamo neku bolju možda livadu, ali ovo je možda i najjeftinije što možemo da kupimo. 12.000, 25, 30... O, ovo je skupo. 32, 30 jedinica, možda 30 jedinica, ljudi. Pogledat ću 30 jedinicu da vidim kako to izgleda, ali ja mislim da je 14-ica definitivno ono baš ravna i da tu mogu da se naprave pa neke životinje tipa da napravimo tu, da držimo kravice, ljudi. Tako da ajde, pogledat ću ja ostale livade, ali mislim da je ovo najbolji kandidat, tako da ono, možda i čak i kupimo. Ekipo, ova 30 jedinica nije ravna, tako da meni se to ne dopada, ljudi, kada gradim objekte, gledam da bude ravna njiva. Tako da, ono, sredit ćemo nešto, ali ne znam sad baš šta. Ovdje imamo jednu jako, jako ravnu njivu, gde ja mislim da je možda i najbolje da se sredi neka, ono, štalica. E sad, koliko nam to treba i koliko je potrebno da se sve sredi, što se tiče vremena, treba nam, pa, šta znam, ono, par minuta sve da sredimo, ali što se tiče para, trebaju nam, znači, 38.000 samo da kupimo, ljudi, ovu livadu. To je, ono, baš zeznuto i mislim da nije realno sada da kupimo sedmicu. Ali, ako bismo kupili, recimo, tu 14-icu koju sam ja, ono, baš video da je dobra, mislim da bi tamo mogli da izgradimo, ljudi, za kravice, tako da ono, možda je, ljudi, za početak najbolje ova njiva da se kupi. Tako da, ljudi, ja sam odlučio da kupim njivu broj 10 i mislim da ću da imam dovoljno para za novi traktor, znači u suštini gledao sam i na to. Tako da ono, to mi je super. Okej, ljudi, da, to je to. U silosu mislim da imamo nešto za prodaju, tako da i to ćemo da prodamo. Med se pravi i to može da se proda, tako da imat ćemo mi za traktor, ljudi, i u suštini, pa ono, odradili smo dobar posao, imamo dosta paradajza i to će isto da ode na prodaju, ovdje smo napravili fin raspored, može tu još svašta nešto da se parkira, voda, imamo vodu, tako da to je super, ljudi, i da, u suštini možemo da odemo koji panj da počistimo. Znači, ono, imamo tamo dve, da kažem, parcele gdje možemo da počistimo panjeve i da napravimo, ljudi, njivčugu. Znači, da se izore to sve posle i da se napravi njivčuga. Tako da, ljudi, ja ću sada lagano da odem, znači, do tog dela gdje smo sekli drva i da pokupim ove panjeve, ono, da ih uništim, što bi se reklo. Ajmo, ljudi, da uništimo panjeve. Znači, evo ga, prvi panj, lagano, sređen, evo ga. Idemo, drugi panj, znači imamo mi tu dosta panjeva, ja ću samo jedan deo danas da očistim i ostatak ostavit ćemo naravno
kroz naredne epizode, to ćemo sve ljudi da sređujemo. E sad vidite, pojedini panjevi ne mogu da se srede. To može da bude problem, ali možda nađem neko rešenje, nemam pojma. Sad koja je tu forica, ja ne znam. Ali evo ljudi, sad već ne mogu da sredim neke panjeve. A ovde baš i ne mogu ljudi da pronađem ovo crveno da mogu da uklonim panj. Ovde kao da imam dva drveta ljudi, nije mi jasno. Okej, pa ne znam kako ćemo onda to ljudi. Ne znam kako ćemo, ali postoji ona mašina, pa možda bi ta mašina ljudi nešto rešila. Evo ga, ovde sam pronašao. Evo vidite, tako ćemo mi to sve da sređujemo vremenom. I ja mislim da možemo ovde jednu njivu da napravimo. Evo ga. To je to. Bravo, fiksi, majstore. Kao da je bilo crveno ljudi. Evo ga, Rocky, znači ljudi, mi ćemo malo više da se potrudimo oko ovih panjeva koje ono, ne mogu iz prve da sredim, ali evo, dobar deo sam očistio, tako da to ćemo ljudi da nastavimo da radimo, znači imat ćemo dosta vremena za to i mislim da ćemo to fino da sredimo sve lepo kako treba i da, evo, već sada napredujem jako fino, dobar deo sam očistio. Imam do kraja još puno, ali nećemo to sve danas. Tako da, ljudi moji, eto, vidjeli ste jednu foricu kako možete da očistite panjeve. I sada ćemo da se vratimo nazad na našu farmu u Ursusa. Zato što ga nismo parkirali, bate. Ne može, bate, da mi to, ono, ostavimo ovde na sred farme. Mora, ljudi, da se parkira lepo. Tako da, ovde ćemo, ljudi, da se uparkiramo lagano. Evo ga, opa. Ajmo nazad. I to je to ljudi, sredio sam jednu njivu, kupio novu njivčugu, znači imamo dosta dobar biznis, to je sa paradajzom i biznis sa medom, tako da ćemo ono fino i da zaradimo u narednoj epizodi, tako da nemojte da gledate na pare, već gledajte šta je najbolje za našu farmu, koji traktor i pišite u komentarima. A ljudi, dok vi pišete, ja sam završio. I da, gledamo se u narednoj epizodi, pazite na jaja, budite dobri i ćao!